Akteri smo tektonskih promena koje se događaju u pravosuđu, a koje imaju za cilj jačanje vladavine prava i pravne sigurnosti u Republici Srbiji, kroz uspostavljanje nezavisnog sudstva i samostalnog javnog tužilaštva. Izmene Ustava u oblasti pravosuđa, koje su praćene donošenjem pravosudnih zakona, građanima Republike Srbije doneće pravni ambijent u kome će svaki građanin brzo, lako i u razumnom roku moći da ostvari i zaštite svoja prava pred pravosuđem koje je lišeno političkog uticaja. Takav pravni ambijent biće posledica uspostavljanja boljeg sistema predlaganja, izbora, premeštaja i prestanka funkcije sudija, predsednika sudova, javnih tužilaca i glavnih javnih tužilaca. Ulazak u pravosuđe biti će zasnovan na objektivnim kriterijumima vrednovanja, pravičnim procedurama izbora, otvorenosti za sve kandidate odgovarajućih kvalifikacija i transparentnosti iz ugla opšte javnosti. Da bi pozitivni efekti reforme bili ostvareni, neophodno je da Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaštva budu ojačani i preuzmu vodeće uloge u upravljanju pravosuđem, čime saveti dobijaju i veću odgovornost. Veća odgovornost Visokog saveta sudstva i Visokog saveta tužilaštva najmaće i veću odgovornost sudija, predsednika sudova i nosilaca javnotužilačke funkcije. Proces izrade i donošenja akta o promeni Ustava i pravosudnih zakona nije bio ni malo lak. I želim da se zahvalim svima onima koji su učestvovali u izradi akta o promeni Ustava i radnih verzija pravosudnih zakona, posebno članovima radnih grupa, koji su svojim požrtvovanim radom, znanjem, ogromnom voljom i zalaganjem iznedrili odličan akt o promeni Ustava i radne tekstove pravosudnih zakona. Poseban kvalitet akta o promeni Ustava i pravosudnim zakonima daje implementacija opšte prihvaćenih evropskih i međunarodnih standarda koji su izraženi kroz dokumenta Evropske unije, Ujedinjenih nacija, Saveta Evrope, posebno Venecijanske komisije, ali i grupe država protiv korupcije GRECO, Evropske komisije za efikasnost pravosuđa SEPEŽ, Konsultativnog veća evropskih sudija, Konsultativnog veća evropskih tužilaca i Evropske mreže Saveta pravosuđa. Danas Ministarstvo pravde i zajednički projekat Evropske unije i Saveta Evrope Podrška reformi pravosuđa u Srbiji organizuju konferenciju koja je posvećena dometima usvojenog akta o promeni Ustava i pravosudnih zakona, kao i neophodnim nezakonodavnim merama koje treba da doprinesu ostvarivanju nezavisnog sudstva i samostalnog javnog tužilaštva, kako bi bili spremni za suočavanje sa izazovima kojih očekuju u budućnosti.